ljudi, danas ćemo snimati Crossy Road. To je nova igrica na mom kanalu. Gledala sam malo Gabriela kako igra i svidjela mi se. Ja sam odmah za mobitel krenula je skidati i sad sam skinuo. Malo sam nešto igrao, došao sam do 33. I to sad ne mogu da pređem. Pa ću probati s vama. 27. Ajno, tamo mi je. Da, napišite u komentare jel vam se sviđa igra, ako da igrat ćemo je, ako ne, nećemo. Recite mi koja se igra vama sviđa. Osim FIFA i tako GTA. Znači, da, ajmo do 20 pretplatnika i ide specijal, a ja vama neću reći to. No, koji specijal? To želim da bude iznenađenje malo. Jej, ako se mi sad dobije. Ako se sad zauvijek dobije. Da li se sad zauvijek dobije? Etiket. Ljudi, ako se mi sad zauvijek dobio. Ja mislim da će ja puknut. Tup, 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 tup. Ne. Samo mi ide čak i bolje malo, ajmo reći. Kaj morska ne pada ki. Oj, ja ću se razbiti. Ovo mi je malo spor, kao. Pa on bi trebao vodu. Pa on barem zna da pliva. On bi trebao moći u vodu. Malo sam gledao tako kako Gabriel, to sam ja mislim već rekao, kako Gabriel igra i svidjelo mi se. Da vi u komentare isto napišite da li da igram. Kaj sad ovo? Može li mi iko išta objasniti? Koliko? 36 je, uspjeli smo napraviti novi skor. Ja sam znači to prije obožavao. Ne. Znači, sapot. Ne, pa ona bi trebala da pliva, zar ne? Ona bi barem trebala da zna plivat, ona je iz mora. Ok, sad smo se spasili. Ok, i opet. Znači, ja ne mogu da vjerujem kako se ja spasavam. Ne mogu, ne znam. Napišite mi u komentare da li da snimam ovo ili ne. Ponovno kada sam ja mislim to. Ajmo još ćemo 2 minute. Da vidite ono s poklonima. Pa daj, ti bi trebao da znaš plivat. Jedva čekam da dobim kao ti ona 3 na ponudu na nekoliko puta. Ja sam imao jednoroga i s njime sam došao negdje do 200. Do nekih 50 i tako nešto. Koje serem do 200. Jesam klinac došao do 200. Kad
da ne mogu da pređem. Ne, 41, dobro, za 4. Evo, još ćemo 1 minut zbaviti zbog ovoga. Vidite kaj ćemo dati na free gift. Ti bi trebalo da plivaš. Koliko, ok. Instalirajte si Mobizen, to je jako dobro. Pogotovo ako ste youtuber, a imate neku igricu na mobu, ne želite da se vide prsti. Mobizen vam je super za to. Ne. Evo, free gift, evo, zoom, koliko, 70, ok, da, sam tu, znači, mogu da kupujem, evo, baš ću jedan da vam pokažem, evo, ali to ću čuvat, jedan dan da to otvaram, i koliko smo dobili, jao, oh my god, kako je, opa, izmi dobro snime za sad. Pa ne, to je najbolji, kaj? On je brz, sad ćete izvrši, kako je brz samo. Sve gledajte kako brzo skače. To je bilo to za ovu epizodu, vidimo u sljedećoj, pozdrav!